Dobrodošli. Nova sezona, nove iskrene priče i nova saznanja vaše i naše. U današnjoj emisiji, u večerašnjoj emisiji, govorimo o jednom umetničkom putu, govorimo o različitim senzibilitetima, govorimo o tome koliko nas neke životne situacije koje nisu baš najbolje navedu na put koji kasnije, dakle, bude naša sudbina i koji se ispostavi kao vrlo dobar. Gospodin Janoš Mesoroš sa nama večeras. Dobrodošli. Još bolje vas našao. Emisiju, iskreno, uvek započinjem pitanjem kako ste? Kako se vi osjećate danas? Kako ste? Uglavnom se dobro osjećam zato što sam pre možda 20 godina došao do jedne čudesne filozofije i to koristim gotovo svakodnevno. Što volim, što ništa ne moram. Taj osjećaj vam daje tu slobodu da tog dana kreirate svoj dan i da učinite sebe sretnim i naravno sve oko sebe. Da. Pitate li vi druge ljude kako se oni osjećaju? Kako vam se čini to pitanje? Sve manje pitam zato što vidim ovo iskustvo koje sam stekao ovim godinama, mi nekada reči nisu ni potrebne, dovoljno je da čovjeka pogledam, pogledam ga u oči, pogledam kakav mu je govor tela i mogu da zamislim da shvatim da mu je teško ili da mu je lepo. Ako mu je teško, pokušavam da ga odatle izvučem, jer znam kako je ako nemaš nekog dobrog sagovornika, kako da ga povučeš i kako da ga izvedeš na, ne kažem svetlost dana, ali u onu, kao da mi živimo neki paralelan život, pa da ga odvedemo u onaj deo života gde se ja osjećam dobro i verovatno i ovo. Da malo izađe iz tog tunela misli. Da. Delite li vi svoje misli sa drugim ljudima? Pomažu li vam prijatelji najbliži u trenucima kada baš nije najsjajnije? Mnogo prijatelja nemam i mislim da je to i nemoguće da ih ima. Ja imam puno poznanika, ali prijatelja imam. Čak i jedna ruka je dovoljno da ih nabrojim. Jer ja one prijatelje smatram istinskim prijateljima koje mogu u 3 sata noću da ga nazovem i da kažem, molim te, dođi kod mene. A da me on ne pita zašto. Nego sedne u auto i dođe, jer sigurno znam da i on zna da ga ne zovem tek tako. To su ti prijatelji, a njih ima baš malo. Da, a kako ste preživljavali određene razočaranja u prijatelje tokom života? Nekako to nam se svima neminovno dešava. Ja mislim da to mora da postoji, to je sastavni deo života da imate te uspone i padove. U početku to bude gorko, teško podnosite, ali sam još teže podnosio kada sam ja povređivao nekoga nesvesno, da ne razmišljajući, napravim neki ispad i onda sam patio više nego ikada, ne znam, to me i dan danas me to strašno muči. Ali sada sam mnogo oprezniji i vodim računa da se ne zalećem kada nekom nešto treba da kažem. Da, postoji ta magična reč izvini koju mnogi ljudi čak i ne mogu da izgovore. S druge strane, ne abolira one koji načine drugima određenu povredu. Jel vi kažete izvini? Kako da ne? I to svakodnevno, jer porodice ima, to su 3 generacije, u mojoj porodici, i onda nije to baš tako lako izravnati i ispeglati i onda moram da upotrebim, jer ne mogu ja toliko brzo da im prenesem moje iskustva, da oni shvate da je to istina. I onda kada oni meni kažu da bolje da sam te saslušao i poslušao, onda ja kažem izvini što nisam bio uporan. A jeste vi slušali savete starijih, oca, majke, otac vam je negde rekao, dakle, da krenete u određenom smeru? Nisam, ja sam bio jedan večiti buntovnik i mogu da kažem da moja neozbiljnost je jako ozbiljna i sa tom neozbiljnošću i sa tim lako ćemo, ja sam prolazio kroz život, ali ja sam jedan veliki srećnik, ne samo ja, nego ta moja generacija. Mi smo 60. godine, tako da i nazovem, ali mene je to uhvatilo možda i malo ranije. Bio sam nevjerojatno srećan da sam imao poznatog brata fudbalera koji je igrao fudbal u Partizanu i koji mi je donosio sve te vesti nove koje su se preko noći dešavale. Recimo, danas smo slušali od Duška Jašića Mariniku i na to smo igrali. Sutra dan sam imao ploču od Elvis Prislija, Tutti Frutti ili neke druge pesme.
te promene su bile drastične. I zato kažem, ja sam srećenik da se to dešavalo i onda naravno postao sam jedan buntovnik. A kako su roditelji bili toliko zauzeti da oni čak nisu ni znali maltene u koji razred idem, tu slobodu sam ja uvek želeo da iskoristim da se popnem na vrh najviše planine sam, nikako da mi neko to pomogne. I ima jedan trenutak koji je jako bitan u mom životu. Ja sam sa 15 godina peške otišao u Italiju. Kako? Moj brat je pre te godine bio u Viareggio, partizanovi omladinci su išli u Viareggio, to je bio neki turnir omladinaca, i donesem jedan časopis koji danas to niko ne bi ni pogledao. Ja sam pogledao, to su bile slike neverovatne. To je za mene bilo otkrovenje, kao da sam otišao na Mars. I tu sam ja video farmerke, odnosno prodavnicu farmerke, piše rifle, i da možda se kupi po veličini koji vam trebaju. Jer mi smo tih 50-ih godina iz Undrinih paketa, što su nam slali, dobijali od debelih Amerikanaca te farmerke, pa kako smo bili mršavi kad ih mi sklopimo i sastavimo da liče nešto, onda nam džep na džep dođe. Tako da smo se mučili i ja sam skupljao neke pare. Naravno, nisam nešto ni pitao oca da li ja to mogu, da li to je sve. Ja sam mislio, to je tu preko puta. Pa smo, ja i još jedan moj drugar, prvo otišli do Beograda, pa od Beograda do Zagreba, od Zagreba do Ljubljane. Od Ljubljane smo čuli tamo negde da to je bilo 59. to. Mogli su nas pobiti ko zečeve. Da, da. Za prelazak granice. Ali nismo znali. U tome je ceo što zbio, što mi to ne znamo. I pređemo mi granicu i nađemo ja i tu prodavnicu. Sve sam ja imao u džepu, taj papir i adresu, sve. Kupim ja i farmerke i ja sad hoću kući. Hoćeš đavola, ali mi smo nedelju dana putovali. Mi smo bukvalno od Ljubljane do Opičina, ono prvo mesto iza Sežane. Bukvalno peške. Ali smo imali informacije da ne smemo po danu da idemo, jer su meštani, pogranični meštani, imali, kako bih rekao, nekakvu nagradu kad uhvate ove izbjeglice, ko što danas ih ima. Vidjet ćete da će to doći i sada, da će države aktivirati ljude, lovce na izbjeglice, da ne prelaze. E tako su i oni lovili izbjeglice, dobili vjerovatno neku sumu ili ne znam nešto lepo, što je njima bilo zadovoljstvo, a onda smo mi noću išli, a danju smo se uvlačili u one kupove slame, uvuče se unutra, pokrije se. I onda ja zamišljam, rekao, sad će ovaj seljak da dođe da nas nabode, vilam da nahrani stoku, pa ja će, rekao, i nas da nabode. Međutim, to je ta sreća koja mene i dan danas prati. Znači, ništa mi se nije desilo, niti su nas videli, niti su nas uhvatili. Jeste tada poverovali u sreću ili ste poverovali u sreću? Ne, nisam ja to znao. Ne, nisam ja to znao, ali sam ja tada preko noći odrastao. Mojih 15 godina su bili kao danas čovjek od 30 godina. Jer to je bio logor u kome je smrt i život bila na jednoj, maltene, istoj ravni. Tu se svašta dešavalo, jer je tada postojala moda ili bilo je, kao kažem, kao danas, mene to strašno podsjeća, čitave porodice su odlazile, da li u Austriju ili u Italiju. To je bio logor, prihvatni logor u kome sam ja bio. Bio sam zatvoren 24 sata dok Interpol je isto tu radio, dok nije ispitao ko sam, šta sam. Da idete samo po farmerke. Ja sam rekao, ja nemam kakav politički azil, nemam pojma ni o čemu se to radi. Ja sam kupio farmerke i jako sam zadovoljan. Ja sad hoću kući. Međutim, ta procedura je trajala, tako da sam ja skoro ostao godinu dana i progovorio italijanski i radio. I, mislim, kažem, preko noći sam odrastao i to je taj moment da ja shvatam da sam ja čovek koji oblikujem svoj život. Bez obzira što imate taj nemiran duh koji nekad može da odvede na stranu. Da, ali on je meni pomogao zato što sam ja otvarao vrata na koje su ljudi razmišljali 5 minuta da li će da otvoriti vrata. Ne, ja sam ih otvorio, ne razmišljajući. Nisam imao strah uopšte. I taj gotovo kompletan uspeh, ne samo u ovom delu u kome se sada bavim, nego uopšte u životu i kroz školu i kroz život, ta sreća je negde ledela tu zato što sam bio hrabar. Ja sam je izazivao.
nisam bio skeptik da možda mi se desi nešto loše. A kada govorimo o situaciji kada se desilo nešto loše i kada skoro godinu dana, ako ne i više, niste mogli da se krećete i kažete da ste imali samo optimistične misli u tom trenutku. Sad će mnogi moji prijatelji tačno znaju šta će odgovoriti. I to će proći. To je nešto što ja i dan danas koristim. Pošto imam tinejdžera u kući, on bi hteo sve, ne zna šta hoće, ali hoće odmah. I ja mu kažem, sačekaj da to prođe. Pa bit ćeš mnogo pametniji, iskusniji i tako se to i dešavalo. Da ti kažem, mnogi prijatelji se znaju, ma znam šta će odgovoriti. I to će proći. Da. Ali ste zaista samo lepe misli imali u tim trenucima tih godinu dana? Ne, pojave se i crne misle, ovo, pa plakao sam ja da me niko ne vidi. To je normalna stvar, jer i padanje je let nekakav, ali to sve ojača čoveka, ne volim tu reč kad kažu to što me ne ubio tome, ali tu ima jako mnogo istine, jer ja nisam bio hrabro lud, nego sam bio samo hrabar, a imao sam neku viziju da baš ne pravim gluposti. I kada sam pogrešio, imam isto običaj da kažem, nije strašno pogrešiti, nego je strašno ostati u grešci. Da se ona ponavlja. Znači, kad si pogrešio, izvučeš iskustvo, zadene za pojas to iskustvo i ideš dalje sa tim iskustvom, dalje prolaziš kroz život. Je li hrabrost i umeće da ljudi vide svoje greške i da pogledaju sebe sa strane i da kažu da tu si pao, ali sad sledeći put nećeš? Da, apsolutno da. Razmišljanje, razgovor sa ljudima, čitanje, iskustva tuđa, prihvatati, apsolutno daje za pravo da su vaši koraci ka nečemu. Iako ja smatram da nema teorija uspeha, da teoriju uspeha samo znaju oni ljudi koji nisu uspeli, jer oni ništa drugo ne rade nego samo pričaju o tome imam štos, u ovom možda se uspe. Ne mislim samo u stvaralaštvu, nego uopšte u biznisu. Imam formulu uspeha, ali on to nikad neće primeniti. On samo priča, ali ništa. Za uspeh, odnosno da čovjek uspeo, ne sme da zna da je uspeo. On mora da ima ispred sebe barijeru koju još mora da osvoji, jer uspeh ne trpi lenjost i nerad i nezainteresovanost. Morate biti zainteresovani uvek da bi taj uspeh u vama izazivao tu potrebu da idete napred. Postoje određene, kažu ljudi, neke generalizacije i karakteristike naroda, pa možemo da kažemo da je jedna od takvih naša da volimo da ogovaramo druge ili pak dakle eto da nalazimo izgovore za svoje neaktivnosti. Kako se vi osjećate kada neko u vašem prisustvu ogovara nekog drugog? Naviknu se meni to zato što to kao i Zvezda i Partizan, večiti problemi ili tajno je kuvanje ribljeg paprikaša, svako ima svoj recept. Tako i ovome ne pristajem baš tako lako da učestvujem u tim razgovorima, jer taj neki altruizam kod mene je mnogo jači. Ja volim ljude da uveseljavam, ja volim kada se ljudi smeju, pa makar i napravio neku glupost, ali osmeh je za mene jako važna stvar i to je potreba da se ljudi smeju. Evo, sad sam skoro bio u Mađarskoj i Mađari su počeli daleko više da se smeju nego mi sada. Zato što oni valjda nemaju toliko više briga, nešto im se desilo. Ja ne znam šta, ali su oni mnogo vedri. Mi još uvek imamo da osmeh težak i teško se smeju. Zato što važimo za duhovit narod i narod pun duha. Apsolutno, jesmo, mi smo i talentovan i vrlo interesantan narod. U svetu naći ćeš mnogo, ja kažem, Jugoslovena i Srba i Bosanaca i Hrvata i Slovenaca u nekim zemljama i vidjet ćeš da koliko brzo taj duh izlazi napolje iz tih ljudi. Mi smo bogati, da li to što smo tako puno, što kaže, pomešani, izmešani, jer to daje pravo na širi pogled nego oni koji imaju samo
Englez gleda samo engleski, što kaže. Neće široko da gleda. Kaže, šta, što bih se ja zamajao, ja sam Englez. A nama je trebala ta širina. Da. Kada se sada vratimo unazad, koje bi bile najznačajnije stvari koje su vas roditelji naučili? Kažete, majka je bila domaćica, ali nikada nije imala dovoljno vremena koliko je bila zauzeta. Otac, čemu vas je takođe naučio? Pa to su te, da kažem, sretne vremena u kojima sam se ja rodio. Prvo, ogromna količina nemanja koja je bila 50. godina. Pa onda dolaze 60. kada se to otvara. I bili smo nevjerovatno jednaki u nemanju. I to nemanje je nama donosilo sreću, jer niko nije iskakao sa nekim danas mobilnim telefonom, nekim automobilom, nekom odećom ili klinci sada jure za tim stvarima, ne znaju da to ne donose nikakvu sreću. Tako da, kažem, otac mi je dao nešto kada sam imao 14 godina, rekao je, ovo ti je posljednji džeparac koji ti ja dajem. Pa to je mene kao grom iz vedrog neba pogodilo. Kraj mogu, da. Kažem ja, kako? Kaže, jel ti znaš da je vinograd? Imao je otac ogroman vinograd. Ja kao, ma kako ne bi znao? Jel znaš da je pijaca? Tamo, posle da ne znam, znam da je pijaca. Eto vidiš, sve znaš. Odem u vinograd, oči pune suza, odbačen. Otac me ne voli, neće više džeparac da mi daje. Taj neki ego u čoveku, povređenost. I onda, ajde, reku, nema veze, valjda će nekako biti. A pošto smo svi u kući imali na biciklima tako neke korpe napravljene, ajde, naberem malo grožđa, ponesem kući i voće da imamo svežeg. I ulazim u selo i baka jedna viče. Jel prodaješ ti to grožđe, sine, jel prodaješ? Evo reka, upali se sjelica, pa u tome što sam, vinograd, pijaca, prodaš grožđe, eto ti džeparac. I ja tvrdim vama ovako, kao što sad ovde sedim, od tog dana do današnjeg dana, Janoš Mesaroš nikad nije bio bez para. Naučio me da sarađujem i da poštujem novac i da cenim. I još naravno mi rekao, nikad nemoj da štediš kad nemaš, nego štedi kad imaš. Jer možeš da uštediš od toga. Da. Da. Eto, to ja pokušavam to svoje deci, ali roditelji nikad ne uspevaju da svoju decu postave na ono mesto, da idu u onom pravcu. Jer je to neka neminovnost. Mi koji gajimo tu decu, onda mislimo, sve one slabosti koje smo imali, sad ćemo mi to da ispravimo kod dece. Nema šanse. Deca idu svojim putem. Mi možemo samo malo da ih usmerimo. I oni će opet otići tamo gde im je to mesto i gde će oni naći svoj put. A majka? Šta je majka najmudrije rekla? Pa majka je... Majka mi je dala nešto što se zove topline, što se zove ljubav prema porodici, prema kuhinji, prema hrani, prema kako se kuva, zašto jedna vatra, zašto druga vatra, ukus jela. Međutim, ona nas je vrlo brzo napustila. Ja sam imao 14-15 godina kada je ona... I to je bio isto jedan težak moment i udarac da ja sazrim brže nego što treba. Dakle, opet 14-15 godina. Da, to su bile te moje kritične godine. Ta onda sljedeća teška povreda kičme i još jedan moment je bio dolazak u Beograd. To je za mene najveća odluka i svi su mi se smijali. Već sam bio odrastao čovjek i stabilan u Novom Bečeju, sa velikim ateljeom, sa nekim imenom i prezimenom, sa poštovanjem. Međutim, mene je ta mala sredina gušila. Ja sam hteo veliko, ja sam hteo dalje, ja sam hteo u svet. I Beograd je bila oskočna daska. Iako je Beograd jedna strašna, kako bih rekao, sredina koja ne oprašta i ne prima to tek tako. Dođeš u Beograd i kažeš, ja sam sad u Beogradu. Trebalo je mnogo toga uraditi. Kad ste došli, pre koliko? 93. godine. 93. sam došao i evo, sve sam napravio od početka i vrlo sam srećan i zadovoljen. Prvo što sam prošle godine napravio svoje atelje, imam 50 kvadrata sa dobrim svetlom i tu mi je taj neki mir i sad sanjam da pravim velike slike. Divno.
Kažete takođe u nekim intervjuima da onog trenutka kada počnete da stvarate, da slikate sliku, da svi nemiri nestaju. Je li umetnost neka vrsta terapije za vas? Apsolutno da, zato što ja sam taj samolikli slikar koji nije prošao tu akademiju da su mi oduzeli nešto ili dodali nešto što bi mi trebalo, pa mi oduzeli što bi meni trebalo. Dakle, izvorno. Ali, da, izvorno. Ne želim da branim. Voleo bih ja da imam tu akademiju. Lakše bi razgovarao sa mnogim ljudima. Jer mnogi ljudi odme imaju gard. Da, to, pusti, on je naivac, on je samonikli slikar, autodidakt. A to zvuči kao snobizam. Pa ne, ja to ostavljam ljudima, da. Jer uvek kažem, nije normalnog čovjeka tako lako slomiti, on je kao živa. On će vam jednostavno od vas otići i neće vam dozvoljavati da ga dalje lomite. I tako sam ja i prolazio kroz život. Međutim, taj način koji ja dolazim do slike, bilo je pre nego što sam postao slikar, mnogo razmišljanja gde da nađem tu pukotinu, da ne bi zagazio u nečiju baštu ili nečiji stil ili nečije boje. I onda kroz ta silna razmišljanja, da li mi je bio najbolji uzor, nisam voleo podloške da sad imam fotografiju pa da to slikam, pa da odem napolju pa prirodu slikam. To me nikad nije izazivalo, nego unutrašnje stanje ili mog, ili nekog mog sagovornika, odatle sam crpio priču. Evo recimo jedna priča, jedna čitava serija slika, kad jedan paor novobečajski, koji ima puno zemlje i kaže, Boga mu poljubim, dok ja će ova kiša da pada, ne mogu da uđem u njivu, da se malo osuši. I odem u atelje i napravim njegovu njivu na štrik, stavim da se suši, tu je bio salaš, tu su se konji i voleli. I onda sam, eto, to je ta priča. Znači, meni nije trebala podloška neka, nego jedna reč, jedan zvuk, jedna priča stvori čitavu jednu seriju slika. Zbog čega ste se odlučili za konje kao inspiraciju i kao obeležje vaših slika? Evo, pošto je ova emisija, kako se zove, priča iskreno. Ja sam stalno izmišljao neke priče, da bi to kao novinarima i uopšte, znate, kad kažete, pa nemam pojma. Mnogo je bliže istini da nemam pojma, ali onda sam rekao, pa kroz moje vene teče hunska krv. Kako su Huni dojezdili u ovu panonsku ravnicu, nego na konju. Pa onda Atila Bič, Boži, kako to rekao, dobro zvuči. I tako sam ja to smislio i sad ta priča ide, pa onda, ne znam, ja sam imao drveno konja, komši su imali pravo konja, pa to sve su izmišljotine moje i ovo je izmišljotina. Ne znam, uvek sam se divio toj životinji, kako izgleda. Ja sam to uvek video kao neko lepo žensko telo, kako puno erotike ima. A u stvaralaštvu, ako nema ljubavi i erotike, to stvaralaštvo ne radi. Ono ne komunicira sa posmatračem. Tako da sam ja uvek uspevao da ubacim i tu ljubav i tu neku skrivenu erotiku, te neke guze koje sam ja konjima slikao. Uvek sam zamišljao da su to neke erotske scene. To me vuklo, eto, to me, jer, kaže, nema inspiraciju, teško slika, teško stvara sliku. Meni je uvek žao tih stvaralaca, zato što kod mene to ide kao reka, kao voda koja teče. Jedva čekam da sednem u atelje, sve više se brinem, zato što mi oduzimaju vreme sa nekim svakodnevnim stvarima, ja bi sedeo u ateljeju, ne moram ništa da slikam, ali vidim belo platno, izazov belo platna i... I meni, ne, ja slikam u jednom dahu, jer i tu tehnologiju slikarsku sam tako osvojio. A drugo, koliko god sam ja bio autodidakt, toliko sam ja želeo da imam znanja, pa sam onda nekad i odlazio na neka predavanja, pa sam knjige čitao, pa sam ogromnu količinu znanja u sebe upio, da ne bih bio intelektualni invalid u tom smeru, da ne bih znao o tome da pričam. Da. Jedna od asocijacija na konji jeste i sloboda. Šta je za vas sloboda u onom individualnom smislu? Sloboda je čudna reč. Nikada ne može biti pola slobodan, pola neslobodan. Ili ste slobodni, ili niste slobodni. I to je za mene bilo neverovatno da na mojim slikama
retko kad postoji neko obeležje da je konj upregnut ili uzjahan. Ako je uzjahan, onda mora biti neka divna žena koja se spaja sa tim telom konja. Ili da paor stoji na konju više kao cirkusaner, a ne kao gospodar tog konja. Jer nikad nisam želeo da moj konj bude upregnut. Nikada. I kad ga lovi lasom, jer večita priča da svaki paor voli jednog belog konja. Da li da zbog parade kada dođe taj trenutak da on izvede belog konja, ne mora ništa da radi, ali taj neki ponos. To su te priče i tih paora, san o belom konju. Tako da se vi osjećate kao slobodan čovjek? Ste dostigli slobode? Jesam, pa sama ta rečenica što volim što ništa ne moram. To je takva duboka filozofija, mislim da je nevjerojatno. Nemam više straha ni od odlaska sa ove zemlje, jer čini mi se da sam sve uradio, da sam sve napravio. Sad hoću samo da dajem ono što istinski imam najbolje u sebi, a to je neka moja filozofija viđenja ovoga sveta i da veseljavam druge ljude. Ne volim tužne slike, ne volim... Iako se sad u zadnje vreme pojavljuju slike kontrolisani haos u kome je totalno haotično stanje na mojim slikama, ja hoću da se oslobodim i pokušavam da na tom haosu napravim neku ljubavnu temu, međutim uvijek mi jedan konj pobegne za ljubav. Tako da... Ljubav uvijek pobedi. Pa mislim da jeste. Ljudi koji nemaju ljubav bolje da nisu ni živi. Šta je za vas ljubav? Recimo, kada se ujutru probudite, a prethodne večeri osoba koju voliš je, to sam jednom i rekao u jednom intervju, jela je sendvič pa je namrvila krevet, a ja sam se sad ulepio od tog namrvljenja i onda kažem, vidi, moja ljubav je nešto jela noćas ili sinoć. A ne grdim i ne vičem, nego kada ti oprostiš nešto što bi trebalo da ti smeta. Kada to prekoračiš. Kažete, žene su fascinacija velika, inspiracija za vaše slike također, ali žene niste slikali. A govorimo o ljubavi, o velikoj količini ljubavi. Zbog čega? Zato što je nevjerovatno, ja pored ovoga posla kojeg se bavim, strašno volim fotografiju i fotoaparate. I kad god sam trebao da slikam žensku osobu, uvijek sam morao ogromnu energiju da uložim da bih izvukao iz tog lica, da tog trenutka kad pokažem fotografiju... Da bude zadovoljna. Onda sam shvatio da je ženama uvijek potrebna vremenska distanca da se pokaže ta fotografija. Posle 5 godina kaže, baš je dobra fotografija. A da je bilo tog, pre 5 godina bilo bi... baš ne izgledam dobro. Da, ili u tom momentu. Da, jer žene redko vide sebe onako kako izgledaju. Kako to objašnjavate? Opterećene su? Ne, žene su opterećene svojim izgledom. Jer kad pogledate u životinskom kako izgleda fazan muški i kako izgleda ženka. A ovdje obrnuto, ovdje žena hoće da se nakinđuri da bi napravili izazov. Ali nikako žene da shvate da oni u stvari biraju, da one u stvari otvore vrata da budu odabrane od onoga kome se šalje signal. Šta to po vama znači? Stalno slušamo u medijima upravo tu rečenicu da su žene te koje biraju. Pa zato što ona koja mi se jako sviđa, ta me ne pogleda. Znači mora da bude zeleno svetlo. Pa neko zeleno svetlo da ne dobije šamar. Što kaže Lala, jesam. Mnogo sam dobijao šamara, ali sam i se i naljubio. Kada govorimo o ženama, imali ste više ljubavi i više bračnih iskustava. Mislite da dobro poznajete žene danas nakon svega? Ne. Ne? Ne. Jedino što imam običaj sada da kažem, majko moja, sve ih ista majka rađa. Znači sve su iste, ko što mi kažemo. Pa mislim, na kraju dođe sve to na isto. Mora da se prođe taj put, da se pojede, potroši ljubav, da se dođe do tog nekog trenutka drugarstva i da ide, život teče svojim tokom.
jer izazov, život ima užasno mnogo izazova i treba biti jak da ne poklekneš. Ili ako poklekneš, gotovo. Ja bih voleo da sam mogao da izdržim, ali nisam bio zadovoljen. Ni ja, ni ona druga strana, tako da... Jel to znači da zapravo ti izazovi prevladaju onda kada nije baš sve najbolje u odnosu i da onda izazov pobedi? Da, ali prvo čovjek mora sebe da preispita. Mora sebe da stavi na tu tacnu istine, da ne bude onako sitno sopstvenički interes, jer interes je čudo. Kada ljubav umre, prva reč koja ćete čuti, a šta meni ovde pripada u ovo? Ta podela imovine. Znači, interes je čudo. Uopšte u svetu je interes čudo. Znači, ne doći do tog trenutka da nema interes, da taj interes bude usmeren na neku drugu stranu, a ne u sitno sopstvenički. Da. Sitno sopstvenički interesi ubijaju. Pa to znaju ovi koji vladaju svetom. Oni postanu ti ljudi kojima treba, sve im treba. I sve im je malo. I onda nastaje haos. Šta se desi po vama, pa jedna ljubav koja je bila na vrhuncu počne polako da pada i potroše se sve one lepe reči i pretvori se zajednica u nekako obostrano mučenje? Lepo je ako je jedna, ako to odlazi. Ružno je kada jedan ostane da pati, ali vrhunac ljubavi jeste upravo ta patnja, kad vi shvatite koliko to boli. Jer dogod to vas ne zaboli, niste ni svesni koliko volite. Jer mnogo je lepše voleti nego biti voljen. Nije džabe napisana ona pesma ko te ljubi, taj te... Aha, ko te ima, taj te nema. Ko te ima, to moj drug je iz Garavoksa. Ne znam, Garavisokog je napisao. Da, nisu ni svesni koliko je to značajno. Ali kad ti voliš, ti si pun. Možda sanjaš, možda zamišljaš. Pun si. A kad te neko voli, a ti nemaš pojma tome, nije nema. I ne osjećaš. Ljubav je jako važna stvar. Jako. I ona se mora negovati. Međutim, u ovom haosu u kojem mi sada živimo, ljubav brzo dođe, brzo ode. A gotovo da se nekada i ne rodi. Nekako čini se i da ne dozvoljavamo. Ja nisam toliko sklon tome, možda zato što se to meni dešavalo. Pesma Samo jednom se ljubi napisana je davno, kad je prosek ljudskog života bio 45-50 godina. Sad je ipak ljudi žive duže, pa imaju pravo na još jednu... Bar dva puta. Bar dva puta da se zaljube. Da. Ako da vreme donosi da imate pravo i lepo i lepe stvari sabirati, a ružne oduzimati. E sada, dakle, ne govorite mnogo o prethodnim iskustvima, ali pominjete sadašnju suprugu. Kako je izgledao moment vašeg susreta prvog? Kako ste znali da je to to? Pa ne, mislim da sam ja to negde već ispričao. Bilo je interesantno, to je jedan moj prijatelj. Ja sam se vratio iz Brazila, osunčan i pun te lepote Rio de Janeiro, tog grada koji je fascinantan. Meni je bilo interesantno sad kad je bila olimpijada da vidim neka mesta na kojima sam bio. I potpuno sam bio slobodan. Nisam čak ni želeo da imam ikog pored sebe, jer sam bio pun nekog predivnog iskustva iz Brazila. I onda me drug nazvao, kaže, ima jedna devojka ovde koja te videla na televiziji i počeo. Rekao, nemoj te koja me vide na televiziji. Koji imaju ne znam kako je. Ne to, nego to, zamislite koliko ljudi to, koje su to namere. To. Aj ti, kaže, dođi to i to, da središ i da to završiš. I naravno, to se završilo sa brakom, sa jednim predivnim sinom Viktorom, koji sad ima 15 godina, 190 visok. Sve smo u njega dali, što kaže, dao sam posljednji svoj trzaj da bude takav kakav jeste. Ali sad je borba sa srednjom školom. Ja u stvari imam dvoje dece u kući. Imam Viktora i njegovu majku, pa moram to da... Ali ja to lako podnosim, zato što ja vidim da oni ne vide nekada dalje od nosa, pa onda pustim neka vreme, učini svoje. Zato imaju vašu mudrost, ako hoće da je poslušaju u tom trenutku. Jeste, zato što ja ne mogu više koristiti, bar da koriste oni. Koliko je supruga mlađa od vas? Pa 20-ak i nešto godina. Ali da vam kažem, ja to imam jednu utehu i za nju i za mene.
kad ja budem imao 120 godina, a ona 100 godina, bit ćemo na istom. Nemoj se sekirati. Ja neću moći, a ti neće želiti. A kada govorimo o generacijskim razlikama i razlikama u godinama, šta vi smatrate? Kakva su vaša iskustva? Dobro, loše, moguće, ne? U ovom slučaju moguće, ali... Pa ljubav ne bira. To kad se zaljubite, pa da imate 80 godina, pa to kao grom da vas udari. Mislim, ako je istinska ljubav, ako to vri u vama, pa to nema šanse. Ja sam mislio da posle 50-te čovjek više nema prava da se zaljubi, nema prava da voli, nema prava da bude uzbuđen, nema prava da nosi to sa ushićenjem. Međutim, to je jako lep osjećaj. Da. I volite se, ljudi, kogod može da se zaljubi, nek se zaljubi. I patnja je nekakav let. Dakle, da se uživa i u patnji ponekad. Pa jeste, vi ste svesni da ste bili puni. A šta sad ako prođe jedna ljubav i ništa ne osjećam, ni ne znam kako se zove, pa to nije ni bila ljubav. To je zabranjeno reći da je to bilo. Dim i prašina, kako kažu. To nije ni strast. To nije ni strast, to su ljudi sa reckalicama. Udaraju recke, nemaju pojma. Igrali se. Čak se nisu ni igrali. Ma nisu se ni igrali, ne znam. Ajde ih pitamo kako se peta zove, neće znati kako se zove. A kako onda, verujem da svako u našem okruženju, svako ima, dakle, u svom okruženju takvih ljudi, kako objašnjavate to lupanje recki? To danas i žene čine, nije to samo, nekada je pripadalo samo muškarcima. Da, ja mislim da je to tako nametnuta, ova brzina kretanja je neverovatna. Svi misle, ako sad to ne uradim, neću moći nikad više to da... Kako bi? Sve ima vremena da se uradi. Jer oni potroše vreme i tu sreću da ih ta amorova strela u pravom trenutku. Nisu na pravom mjestu u pravom trenutku. I oni potroše i sebe i svoje vreme da im se to ne desi. Nekad morate sačekati. Kako kaže Desanka Maksimović? Kad se čeka. Da. Dakle, strpljenje je važno za ljubav. Jeste. Ako nema strpljenja, nema ni ljubavi. Kada govorimo o nekim životnim prekretnicama, još jednu tešku situaciju ste imali u životu, odnosno srce je poslalo neke znake. Dakle, nije bilo zaljubljeno, ali nešto je htjelo da kaže. Da, gledao sam vašu emisiju sa Irfanom Mensurom i bila mi je jako interesantna emisija. Čak sam i rekao, što bih ja voleo sad da ispričam moju priču, jer njegova je bila jako interesantna. Jer imamo isti jedan moment, to je kada vam srce jednog trenutka, ne znam i kojih razloga, nije bio sa mnom u dogovoru da mi otkaže. I ta borba sa tim vremenom, i sećam se, bio sam u kolima hitne pomoći i ti ljudi koji su oko mene, drhtali nadamnom i radili. Ja kažem, koji je vam međao, šta vam je? Kaže, moj gospodine, znate koliko je nama ovakvih ljudi koji kao vi pobeglo sa ovog mesta i da nismo mogli ništa da uradimo. Ja ni tad nisam verovao da je to nekakav moj kraj, međutim, kada sam video koliko ljudi strada tog dana, ja sećam da glavna sestra kad je ujutro došla, kaže, kakva je bila noć? Pa kaže, 12 ih je došlo, 6 ih je otišlo tamo, 6 ostalo ovde. Poslije ja sestru pitam, gde je to tamo? Pa kaže, u hladnjaču. Tada čovek shvati da je život jedna prolazna stvar i ja sam tog trenutka rekao sebi, ovo sad, sve što živim, to je moja nagrada. Ja moram sad biti i veseliji, i staloženiji, i smireniji, da više ne ludujem toliko da jer je karoserija, što kaže, počela da otkazuje. Jeste uspeli da promenite te stvari koje ste sebi zacrtali? Manje više da. Sada kada treba nekada da planem ili u saobraćaju i bilo gde, to sad sin moj radi, on psuje mesto mene, ja onako kao zombi vozim bez ikakve... U zen fazi. Da. Jel pokušavate ljude da u svojoj okolini zbog nekog neslaganja promenite, da im objasnite da greše, da gledaju pogrešno na svet oko nas?
Ne uspevam, pokušavam, ali ne uspevam, jer ljudi to su individue, imaju svoje ego, imaju svoje mišljenje, a teško je nametnuti mišljenje. Ja samo volim da ja uveseljavam ljude, to kažem, taj moj altruizam, nevjerovatno kako mi daje tu snagu da budem i kozer i da pričam viceve i da pravim mađioničarske trikove, samo zbog toga da vidim ljude kako su veseli. Ali automatski ste onda i vi veseli. A kako da ne, pa mnogim kolegama sam pomagao da imamo zajedničke izložbe, da putujemo zajedno, da im pomognem. A tek su na početku karijere, pa mi svi kažu što trošiš svoju energiju, čuti i guraj sam. Ali mi je jako prijatno kada neko iz moje branše uspem da pomognem da izađe na videlo dana. Da. I smatrate da se ljudi teško menjaju zapravo? Apsolutno, menjaju se možda iz jedino nekih svojih razloga? Ma to kad uspeš da promeniš, to onda je on bio jako zaglibio duboko kad uspeš da ga izvučeš iz toga. A ovako, kada ne vidi se s polja velika promjena, teško je promeniti. Šta vas danas raduje u jednom danu? Pa to što ništa ne mora. Dakle, to je okosnica. To je moja osnovna ali filozofija. Ali to ništa ne morati, to s druge strane, dakle, opet... To je ogromna obaveza. Da, odgovornost. Jer ako se mnogo pustite... Ne, pa ja nisam, kako bih rekao, lud da sad to zloupotrebim. Ja nametne se, znam da budem onako što kaže, da gledam u jednu tačku, ali budite sigurni da je u mozgu vri i radi to, čeprka. I kad imam uslova za to, ja odmah brišem gore u atelje. Stan mi je na jednom nivou, a atelje mi je u potkrovlju. I onda samo brišem gore. Naravno, tu me okupira muzika, fotoaparat. Odnosno, trebao sam obratiti na slikarstvo, muzika i fotoaparat. Ali to su tri velike ljubavi na koje trošim ogromnu količinu vremena. Jeste nežni prema sebi ili se ljutite na sebe kada napravite neku situaciju i nešto što nije baš adekvatno? To moj sin zna, kad njemu kažem, plači i uči. Aha. Nema ti druge. Ako hoćeš da nešto napraviš u životu, moraš da imaš muku da ti je teško. Jer ako baš previše lako ide, kad ja vratim film unazad, koliko sam 30 godina potrošio da bi napravio Janoša Mesaroša. Kad je bio trenutak da ste bili svesni svog imena, svog, mada smo rekli da uvijek postoji neki naredni cilj, ali kad ste već stajali... Sad ću vas ja iznenaditi. Pokojni Mića Minimaks mi je mnogo u životu pomogao sa finim savjetima i onda jednom u njegovoj emisiji me pitao šta ste doživjeli prvi put kad ste postali malo poznatiji nego što ste sad. Pa rekli su mi da sam peder. To je kod nas jako uobičajeno. Čim neko postane poznat, popularan, on je peder. Da, ili ako je fin. Da, i ako je fin, on je homoseksualac. Nemam ja ništa protiv njih, ali to je bilo to. Zato što smo mi skloni da uspešne ljude odmah sahranimo, odmah da ih stavimo na neko mjesto koje oni misle. Međutim, ništa to meni nije smetalo, valjda ja znam šta sam. Dakle, taj moment kad ste to čuli je... Da, to je bio to. Bilo svesnost da izazivate reakcije. Da, izazivam reakcije kod ljudi, tako da to je bilo... Mića Minimaks mi je mnogo pomogao. Jel da? Zato što mi je rekao jednu stvar, kada je to tek počinjelo kod mene da se pojavljuje moje ime i prezime, ako već govoriš nešto, govori svoju istinu. Nemoj da izmišljaš, jer kad sljedeći put budeš govorio o tome... Nećeš znati šta si rekao. A onda ja kažem, pa dokle ću ja da ponavljam jednu istu stvar? Ma ne gledaju tu emisiju uvek isti ljudi. Gledaju neki novi ljudi, pa i njima trebaš da kažeš. E to su ti neki momenti koje mi je pomogao. I evo, i tad sam tvrdio kad je otišao, rekao sam, proći će 100 godina. Vi neće se pojaviti tako. Neće se pojaviti takav čovjek sa takvim entuzijazmom. Ja kad sam otišao kod njega, u njegovom stanu, jedan mali prostor, ne kažem špajz, ali tako, to su bili sve o svakoj ličnosti, sve ispisano, sve ko je, šta je rekao. Možda neki nisu ni došli na red da sa njima razgovara, ali je on pod evidenciju. Da, da. Kada govorimo o iskrenosti, smatrate li da su ljudi danas iskreni i neiskreni? Gde smo na toj lestvici? Krijemo li se jedni od drugih? Ma,
to je jedna šarena laža. Svi mi koristimo, čak i oni koji smatraju sebe najiskrenijima. Kako je rekao VIP, kad sam uhvatio sebe da lažem, više ne verujem nikom. Da, da. Tako da, laž je jedna upotrebljiva stvar u datom trenutku, ako ne nanosi velike štete. Treba je nekad upotrebiti da bi se čovjek spasao muka koje i nastale kada bi ta istina baš bila izgovorena. To je ono kad čovjek postaje mudriji da koliko da sam patio. Da ne kaže drugima. Koliko puta sam mnogo patio što sam povredio ljude, što sam im rekao istinu, a nisam trebao. Tako da nekad dobro dođe tako neka sitna laž. Da. Ne oštetimo nikoga. Da ne povredimo. Da ne povredimo, da. Da. A smatrate, dobro, to je jedan deo koji je vezan za ono kad vas neko pita šta mislite, pa sad da li da kažete ili ne. A povrede li vas iskren nečiji stav da mu se možda vaše slike ne dopadaju? U to je odlično. Znači da je već pogledao slike. Najgore je kad ti ništa ne kaže. Ne volim baš nešto mnogo da me hvale. Zašto? Pa ne znam zbog čega bi to mogo sad tako lako da objasnim. Volim kad kažu, jo, sviđa mi se vaša slika, znači da sam ga uzbudio. Ali kad mnogo hvale ima, tu nema dovoljno iskrenosti. Niti sam ja najbolji, niti sam pretarano ja. Je, da. Pretarano. Ja samo znam da sam autentičan. Da sve to što crpim, crpim iz tog okruženja gde sam rođen, od tih ljudi, od te zemlje, od te ravnice, od tog neba, od te vode, večitog straha. Panonski čovjek ima dva užasna straha. To je poplava i suša. Gleda u nebo ili gleda u zemlju. Ako je ispucala, opet ne valja. Ako ima previše vode, jer pazite, mi hodamo u Panonskoj nizi, hodamo po dnu nekadašnjeg mora. I kako se sve ovo menja, verovatno će se desiti da će to opet nešto da se vrati. Ali sva sreća da ljudski život ne traje tako dugo koliko su promjene dugotrajne. Šta su želje za naredne godine, dane? Šta su težnje, snovi? O čemu sanjate? Sanjam, stalno sanjam sad u zadnje vreme da imam vremena da pravim velike slike. Sad kad prvo sam sanjao da imam u Beogradu atelje veći od 15 kvadrata, sad ga imam, da imam vrhunsko svetlo i to imam, da mi je pod nije crven ili mahagonije boje, nego da je izbeljen jasenov parket, jer kao fotograf znam da takav neki štih iz crvenog parketa uvek daje crvenu boju svim slikama i svim ljudima. E sad samo da se izborim za to vreme da budem stvarno 24 sata slikar i da kada uđem u atelje da ne moram da slikam, ali da to strašno želim. Jer dešava se da sad... To je moja sreća i moja nesreća da veliki broj galerista kupuje moje slike, to opremaju i dalje prodaju, znači da ima interesovanje za mojim slikama. Ja nisam taj koji sam to nekoga tuko pušima i vuko za rukave, znate šta, kupite moju sliku. To se desilo. I onda se malo čovjek umori od toga, treba mi 5 pastela te veličine, treba mi 2 ulja ove veličine, a ja bih sada da imam vremena da slikam moje slike. I ovo su moje slike, ali kada je emisija ovakva kako je zovemo, moram da vam kažem istinu što osjećam. Da, ali to je dobar osjećaj. To je dobar. I te slike koje ja, mislim, ono napravim u jednom dahu, u jednom cugu, posle izvesnog vremena vidim da su dobre i čiste i pošteno napravljene. Ne volim da izbacujem falš slike. Jer one su kao bumerang. Da, vi ostvarujete svoje snove, dakle, sudeći po tome da ste uspeli sve ono što ste želeli, sanjali. Pa, apsolutno, ja kažem, taj osjećaj da ništa ne moram je neverovatan. Neverovatan. Ali ja to istinski osjećam, to nije fraza, to nije rečenica koju ja izgovaram. Ja stvarno ništa ne moram. A bi mogli ljudi sebi to da kažu? Ne, malo njih. Ne svako, jel?
ali... Oni koji su jako bogati... To ne zavisi od okolnosti, kako da kažem. Ne, to se desi. Jer oni koji stvaraju ogromnu količinu para... Ja sam bio kod gospodina Milana Panića, ja sam mu rekao, pa koji će ti vrag kuće od 50 spavaće soba? Koji će ti toliko broj automobila? Pa ti možeš samo jednom automobilu da vođeš, jednom krevetu da spavaš. Ne možeš da pojedeš 5 kg mesa. Kaže, velika riba jede malo. Čim prestane da bude velik, poješe ga velika riba. Dakle, strah. Strah, pa kažem da se svi sistemi strahom hrane. To sam rekao na početku. Svaku emisiju iskreno zaključujemo pitanjima, odnosno rečenicama koje ja započinjem, a vi ćete da odgovorite svojom asocijacijom. Da, gledao sam pa sam se pokušavao pripremati, ali uvek su drugačije pitanje. Ne samo to, nego ja volim tu slučajnost, strašno, ja izazivam nekada tu slučajnost, jer onda prodirem u podsvest. Kad prodirem u podsvest, ono, mnogo toga ima što se nataložilo. I onda gledam da mi svest ne bude baš tako jako veliki komandant, nego podsvest da radi, ona se hrani onima što svest govori. Duša. Pa da, to ćemo sada da vidimo. Greške su? Neminovne ako radite. Uvek se nasmešim kada? Kada neko padne na ulici ili... ili sklizne onako neprijatno, a pokušavam da se ne smele, uvek se ne smele. Ako vas vidi da se smete? Ja se izvinim, ali ništa ne vredi. Dok slikam, u meni je? Jedan strašan čovek koji me tera da ogromnu količinu crvene boje stavim na sliku. Ljubav se desi kada? Kada se dvoje ljudi koji se prepoznaju da liče na onu polovinu koju nam je Zevs odsekao, onda pomislimo, to je ta ljubav. Uglavnom se ne desi. A ja? Da. Nestrpljiv sam kada? Kada treba da budem u nekom redu. Naučen sam da celog života sam bio oslobođen reda i preko reda. Prvo, brat mi je to omogućio, posle ja sam sebi. Moje ime i prezime omogućilo da mogu da napravim to. Puteve. Puteve. I uvek sam užasno nestrpljiv kad sam, to je u redu. Volao bih da? Da se još jednom rodim, da sve ovo što sam preživeo ponovo preživim, ništa ne bih menjao. Jel da? Ništa ne bih menjao. Jako, jako mi je sve bilo, i ti tužni trenuci i bolni trenuci su bili ozbiljan temelj za današnje života. Samo to kasnije čovjek shvati. Ali zamislite oni koji to nikada ne mogu da shvate i nikada im se to ne desi. Da. I za sam kraj, slika naslikana, inspirisana mojim životom, zvala bi se... Što volim, što ništa ne moram. Aha, dakle, vratili smo se na sam početak. Tačno, da. Dobro, pa možda i naslikate tako nešto. Pa nadam se, ja mnogo ne razmišljam kada slikam. Jer ne koristim mnogo elemenata, tu je konj, tu je bundeva, tu je paor, tu su njive, tu su ti salaši u kojima se ta ljubav čudesno dešava, i onda ja uvek zamišljam kako su se u tim kućama ljudi voleli. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i želim vam još puno dobre, lepe inspiracije i radosti u životu. Hvala i vama, i da ova emisija dugo, dugo, dugo traje. Potrudit ću se, hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledalci, i vama također, dakle, negdje da skrenemo pažnju da treba da gajite svoje talente, da verujete u sreću i da verujete u uspeh i da pokušate. Hvala vam na večerašnjoj pažnji i ponovo se vidimo za nedelju dana. Prijetno.